Iza svakog velikog projekta stoji jasna ideja. Ovoga puta to je pružiti šansu mladim talentima da zablistaju pred milionskim auditorijumom. 8. decembra održana je konferencija povodom muzičkog takmičenja Hype zvezde, na kojoj su vlasnik i direktor Hype produkcije i Hype televizije Saša Mirković, kao i ostali članovi žirija, otkrili detalje o samom takmičenju. Ovde se par puta ponavlja da se pohvaljuje Hype produkcija što kandidati po završetku takmičenja nemaju nikakvu obavezu prema Hype. Ja zapravo zavidim pobednicima ovog serijala, jer sam siguran da će o njima na daljem putu njihovom brinuti Hype produkcija, a to je velika prednost ostalo u odnosu na sve. Prosto da kažem, jedino što je Saša, kad je rekao da kandidati nemaju nikakvu obavezu prema Hype produkciji, to znači da posle ovog takmičenja oni šta god da rade prema nama nemaju nikakvu finansijsku obavezu. Ako se nama neki kandidat dopadne, a sigurno će da se dopadne, imaće veliku podršku Hype produkcija, ali mi nismo ona druga produkcija koja to radi, kako se kaže, pidićari. Ako ćemo da napravimo 2 zvezde, napravit ćemo zvezde i bit ćemo ponosni što ste postali zvezde preko Hype produkcije, a vi ćete vaš novac i vašu egzistenciju praviti sami, a mi našu sami. U tome je pojenta. Vlasnik Hype produkcije je otkrio i sistem glasanja, po uzoru na Euroviziju. Žiri zajedno sabira glas, znači njihov, to je eurovizijski princip. 50% se saberu svi članovi žirija, a 50% je publika. Znači, to se zna, tako da, znači, nema tu zlatnog glasa. Zlatni glas dolazi iz produkcije ukoliko bude izjednačen broj bodova, znači, a to ako baš dođe do toga, znači, onda će produkcija dati i svoj glas, a što se tiče žirija, znači, svi saberu glasove svoje, pa onda i nema ovaj kandidat moj, ovaj kandidat tvoj i tako dalje. Svi su kandidati svih i svima mora žiri da bude isto. Tako da, to je, znači, taj eurovizijski način glasanja, ali ja mislim da će tu publika da bude najpresudnija, jer ona nosi najveći koeficijent. Hype zvezde nisu samo takmičenje, već platforma koja otvara vrata muzičke industrije i daje priliku onima koji su spremni da rade, uče i rastu. Molim vas za još jedan veliki aplauz za vašu učišća, Milu Šorić i Regulu. Veliko hvala još jednom svima vama koji ste večeras došli i pokazali ovako veliko interesovanje s pravom, zato što će Hype zvezde biti zaista nešto što do sada u regionu nije viđeno. Najveći muzički šou ove vrste u našem regionu, to je sigurno, a kada je u pitanju Saša Mirković, vlasnik i producent Hype produkcije, onda svakako znate da je zagarantovano nešto veliko.